I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Boris, Dimitrija, Andrija i Aleksa završili šesti razred pre par dana. Uspešno. Pošto su dobri drugari i svuda idu zajedno, zajedno su stigli i u našu televiziju. Palo im na pamet da vide kako to funkcioniše jedna televizija, šta to rade oni mali ljudi u televizoru i je li lako raditi taj posao. Kopkalo ih da dobiju odgovor na pitanje rade li tamo neke velike zvezde koje će ih vratiti još sa ulaznih vrata. I bili su iznenađeni predusretljivošću svih zaposlenih koji su im pokazali i ono što nisu ni sanjali da će videti. Jer oni su se samo igrali, krenuli u malu avanturu, a bili uvaženi kao i svi ostali koji ovde dolaze. Da vidimo šta sve ima, da vidimo emisije, voditelje da vidimo. I... Kako si ti zamišljao televiziju pre nego što si došao ovde? Gledaš kući televiziju i... Ja sam sve mislio da je to lako, da... Pa oni imaju najlakši posao. Kada sam došao, vidio sam da je to mnogo teško. Bili smo... kako se zove? U režiji. Da, u režiji, da. To, vidio sam da je to mnogo teško i tako. Pa kad si sve to video, jel bi volao nešto od svega toga da radiš? Volao bi da budem sportski novinar. Zamišljao sam da u studiju ima gomila kamera koje svaki snima jedan drugačiji kadar. I ako je uživo, da mora da se mnogo pazi šta se priča. Ma to znaš sada kada smo te prošetali kroz televiziju, a pre toga jesi zamišljao da je to lako ili teško raditi? Da je to lako raditi, ali posle onoga što sam video, mislim da je stvarno teško. Šta ti se najviše dopalo od onoga što si video? Režija i montiranje, jer taj čovjek koji radi u režiji ima najviše posla. Treba da ubacuje sliku i da ubacuje zvuk, da prati to, da priča kameramanu gde da snima, a montaža zato što može sve da izgleda nestvarno. Video sam kako proteče taj proces, da tako kažem, kako se snimaju emisije, kako se to režisira. Režira. I vidio sam mnogo ovih. Kaži mi, Dimitrije, šta ti se najviše od svega onoga što si video dopalo? Šta bi ti želao, recimo, da radiš ako bi jednog dana u životu tako nešto radio? Pa volao bi da budem voditelj. Aha. I da vodim neku emisiju. Zašto bi to volao? Pa ne. A da li si... Taj posao mi se sviđa. Sve što sam prošao nije tako jednostavno. Ima... Nije to samo jedan posao, tu ima puno ljudi što rade. Koji su to puno ljudi? Pa ima sad, na primjer, sportski novinar, on sve za sportove prati sve to, pa mora, na primjer, utakmice prati sve to priča na televiziji. Sve to je. Gde si još išao, šta si još video? Pa kod režisera. On režira sve to i kod montaža. Kako montažera. A niko nije spomenuo novinare, bili ste i tamo u redakciji gde su novinari. Pa dobro, to mi nije dao neki poseban utisak. Pa ne znam sa. Sa novinarima treba da odeš na teren, tamo negde. I oni sve to prate. A jel bi volao nešto od svega onoga što si video da radiš? Pa ja bi da budem, voditelj emisije neke, kao Ivan Ivanović. Zasmejava ljude i veoma je uspešan čovjek, kao glumac neki, ali mnogo je najpoznatiji. Sviđa ti se? Da, mnogo je dobro. Sviđa ti se. A kaži ti meni, jel gledaš ti Bela Mi televiziju? Da, najviše jutarnje emisije, pošto kad idem u škole je uvek tako. Ujutru, dokle ne odem, gledam tako Bela Mi uvek. I nekad i popodne. Ovako se u našoj kući neguju gledaoci, od malih nogu. Ovako se uvažavaju, počev od Andrije, Borisa, Dimitrija, Alekse, pa sve do Tomislava Nikolića, predsednika države. Jer ko zna šta će oni jednoga dana biti, a ako budu, pogledaće ovaj snimak i znati da su nekada davno pokucali na prava vrata.